Znači, zvezda mora da ima personality, to je pod broj 1, da bi uopšte bila zvezda. Ti moraš da uvek budeš inovator u svemu tome i da dobro zavrneš rukave i što se tiče i pokreta i odabira pesme i fizičkog izgleda i glasa i to sve kad se sklopi, pa vi vidite sad koliko je to komplikovano. Ogromna količina rada je tu potrebna, radi samo rad i onda ako još malo budeš tvrdoglav i izdržiš do kraja, eto uspeha, znači nema šta. Tada smo mnogo vežbali. Mnogi su nas ubrali među najbolje plesne grupe u Evropi i svetu. Slađa je smišljala koreografije, a ja sam uveliko spremao naš prvi album. Od plesne grupe postajemo vokalno-plesna grupa i pravimo jedan od najvećih hitova 90-ih. Sedimo ja i moj drug Daniel, ja mu kažem da treba da napravimo neki ludi tekst, da taj tekst bude malo drugačiji, da to bude nešto potpuno novo, malo drugačije od svega što je bilo do tada. A on meni kaže, pa šta hoćeš, o čemu da pišem? I kažem, piši nešto, samo ne molim te da bude o ljubavi, o rastancima, o svemu ono što je pisano i što je pravljeno do tada. A on onda kaže, pa druže, ne znam o čemu, jedino da, ne znam, da odemo negdje tamo na Mars pa napišemo nešto novo. Zero and lift off of Space Shuttle Atlantis. Kažem, to treba da radimo. Idemo na Mars, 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 idemo na Mars. Idemo na Mars, idemo na Mars. To ćemo napravimo, tu neku priču, tu neku formu. Mi smo kosmonauti iz zvezdanog grada, idemo na Mars jer tamo nema rada. Tražio sam nešto novo, tražio sam da bude to neki tekst koji će da bude u jednom šaljivom fazonu, jer mislim da tada takve vrste pesama se nisu ni snimale, nisu se radile. Kao neka parodija na narodnjake, zapravo ne bih htio da povredim tu narodnjake, nego smo pravili neku parodiju na narodnjake. Šta to koriste narodnjaci u narodnoj muzici? Aha, rakija, dobro, rakija, aha, žena koja je ovako, onako, pa žena napada muža, ne da mu ovo. Ušli u studio i mi ukapirali, nemamo drugu strofu. Nemamo drugu strofu, šta ćemo? Drugari, pa šta da radimo? Ajmo da pišemo mi. I ja krenem. Evo nas na Marsu, žene su im iste. Evo nas na Marsu, žene su im iste. A onda dam drugome. A u glavi nisu čiste. Ja se i dele, a u glavi nisu čiste. Kako je ko nailazio, tražio sam od njih, svako je dao deo nečega. Mislim da možda i zbog toga ta pesma je onako baš dobra, ima neku energiju, neku snagu, da je bila toliko veliki hit. Ovo je moja žena. Pozdravimo i mamu i tatu. Ćao, mama, tata. Krenuli smo u studiju da snimimo tu pesmu. Tada su bile one male data. Kobac kaže, ja sam to izbrisao. Onda sam poludeo. To je ipak bila jedna vrsta adrenalinskog šoka, jel? U to vreme nisu postojali hard diskovi i morao si da stisneš ono save, nije bilo auto save-a. Sve u svemu ja sam se malo pogubio i zaboravio sam da snimim. Rekao, izvinite. Izbrisao tako dobru pesmu. To je bio aranžman neki koji je bio za ono vreme fenomenalan aranžman, imao je neke fore koji su bili fenomenalne. Problem smo dijagnostikovali tek kad sam se okrenuo, kad je ovaj čovjek rekao, kaže, pa momak, ova disketa ti je prazna, šta je sve? Ni tad nije bilo to toliko problematično dok nisam vidio Đoganijev pogled. Šokirano, deprimantno, alarmantno. Nisam znao šta da radim i bio sam jako nesrećan. On kaže, sačekaj, brate, matori, nemoj da brineš, ja ću da napravim bolji aranžman. Bata Đole, ništa se ne sekira i bit će to mnogo bolje. Stvarno je napravio novi aranžman koji je stvarno bolje zvučao. Dao sam sve od sebe, sad vreme je pokazalo, ali ostaju te uspomene. I kad sam ja Slađi rekao, evo imamo i tekst koji je mnogo dobar, šta? Ovo, rakija, zelena žena, šta ti je, neću to da pevam, to je da vam posla. Rekao sam, Slađo, moramo da radimo pare, imamo decu.
Odlična pesma zahtjeva odličan spot. Hodam onako i pogledam kanta za đubre, kontejner, aha, to će da bude naša raketa sa kojom ćemo mi da idemo na Mars. Kraj, koliko deo mi taj sad snimamo? Koji deo hoćeš? Pa idemo jednu celu numeru. Celu numeru da idemo? Ne, cela pesma nek ide. To je bio stvarno potpuno otkačen drugačiji spot. Čak jedan koji je bio u kanti, u kontejneru sa mnom, on je sve vreme bio miran nekako. Rekao, čekaj, šta je ovaj čovjek? Pa ja mu neću platiti honorar. I on je u jednom momentu samo podigao ruke i idemo na Mars. I on mene udari po naočarima i slomi mi staklo. Jedno staklo imam, a drugo staklo nemam. To je ispala dobra fora, pa su me svi onda kopirali gdje su mislili da sam to namjerno radio, kao to je sad neka nova fora. Idemo na Mars, razbi mi naočari. Smo kosmonauti iz zvezdanog grada, idemo na Mars jer tamo nema rada. Sam teo da tu budu i deca, da bude šarenjeno, da bude koreografija. Idemo na Mars jer tamo neke druge traže, na ljubičaste plaže da se lišimo gnjavaže. To je novo. Ljubav, Pesma Idemo na Mars mi je dalo neku smernicu kako da ja dalje radim, kako da dalje idem i napred. Idemo na Mars! Mora malo, ja sam morio. Super. Ajde, koristimo. Nakon pesme Idemo na Mars i prve Đoganijeve ploče, da kažem, počele su stvari munjevito da se odvijaju. Hoćemo u ritmu ruke, ajmo leva strana! Da čujem! Ubrzo nakon izdavanja tog CD-a, Đogani pravi veliki koncert u hali sportova. Ruke svi! Čast mi je da vam predstavim grupu 21. veka, grupu Đogani Fantastico! Ti kažeš klinci ovi igraju do bola, A ja ti kažem mala, to je moja škola. Moja je ruka, brža od zvuka. I dok se snađeš, ja te držim oko struka. kreneš korak ili dva, sve propada. Tako da tu se publika faktički prvi put uverava koji to nivo može da bude. Znači, gde je to sve krenulo. Pevaj pesmu svoju, kad svoga srca stežeš sliku moju. Ja gazim sve jer voliš me, ja sam jedini koga želiš ti. A kada tebe sa mnom nema, u mojoj glavi veliko nevreme se sprema. U delu mome, kad tebe nema, pored mene tebe nema. Kakva šema, puno problema, kada me trema i dilema kada tebe nema. A ja pitam sada s kim si ti? Gde si ti? Sada kada trebaš i Sada dođi, ja kupit ću ti sve. ne padem ja na krpice. Ferrari, Porsche, Suzuki, BMW. Budi dobar ili Od te igre i svega vi dobijate jedan performans koji recimo u roku od 2 sata oko ljude ostavlja bukvalno poluotvorenih usta. Prvi put se dešava kod nas.